Šta si navalio ko mutav na telefon? Ajde, šta imaš? Ja bih da dobijem kredit, ako može. Šta si doneo? Ništa nisi doneo ti, gde ti je KSR? Gde ti je BBGBNM? JMNK? Ajde, sljedeći. Daj. Dobar dan. Meni je potreban kredit za auto. Gospođo, ja vas znam. Žrgre ne dolazite. Treći put dolazite. Treći put mi ovdje dolazite. Dobar dan. Šta je Meni je sljedeće? zaista potreban kredit. Ajde, izvidi, sve što sam se iznervirala. Strašno sam se, ajde, pauza! Pauza! Aj, burek, je mi stigao.